Voda u Ćuprijskom vodosistemu je ispravna za piće i kuvanje, samo je ima manje nego što je potrebno jer je isključen dotok iz pravca Sveta Petke, saznajemo u javnom preduzeću Vodovod i kanalizacija. Inače, do stabilizacije u vodosnabdevanju, kažu u Vodovodu i kanalizaciji, biće obezbeđene cisterne sa pijaćom vodom koja će se nalaziti na sledećim lokacijama. Od 21 do 22 sata na uglu ulica Sretena Zdravkovića i Kapetana Koče, od 22 do 23 časa na uglu ulica Milice Cenić i Vidovdanske, a od 23 sata do ponoći u Bulevaru Vojske Jugoslavije, tačnije kod bunkera.